Ili bukvalno nemamo nikakvu komunikaciju ni u jednom trenutku. Neki tvoji postupci ovde mi se nisu svideli. Dao si mi četiri. Ali evo, čuo sam, evo Luka... Četiri si joj dao. Tri. Četiri. E, dobro, ajde, neka ti četiri. Ej, neka ti četiri, nema veze, suđeno ti je bilo. Ali čekaj, samo da kažem, sve što želim, to i dobijem. Hvala, kraj. Svaka čast, realno ovo zaslužuje. Svaka čast, slušaj. Sve što želim, to i dobijem. Slušaj. Suđeno je bilo ti dam četiri samo. Kako zračiš, tako privlačiš. To je to, Saro, rajspišlu si mi dala, nemam šta ti kažem, iskreno. Iskreno nemam šta da mi kažem. Pozdrav za šestu, čekaj me kad izađem, pošalji mi kartu. Ne, dao si četiri, aha, treba si četiri, da daš tri. Da. Mi ste odaš četiri, evo ti samo. Ne znam kome šta da dajem više. Kome si teo da daš tu četvorku? Terzi Comari po četiri, daj. To si dao svoga. Bravo, bravo. Ali ne doštitali smo, reci. Ne, moramo malo pozitive, stvarno ova elitovizija budi nešto u nama, jel? Početi s ova Tomara i Terzi. Izvinite, nisam, vama sam stavio. Vidi, generalno, prvo, moje mišljenje o vama se isto, nisam mogao nešto da ga promenim, samo ide na bolje, ja volim s vama da se družim, da blen, gotivni ste mi oboje. Ne da ne verujem ovo što je Bojana iznela, nego nekako niđe veze, što kaže Terza, i da je možda 0,2% bila priča, koga boli kara, vidi se da ste u ljubavnom odnosu do jaja, da ste se primili jedan na drugog, ja verujem u vašu verziju. Da li ti delajemo urbano tome? Da, definitivno, pogotovo kad ste pevali ovaj lopov, lopova, to je baš onako urbanica maksimalna. Što se tiče nastupa, cool je bilo. Nisam imao neke zamerke, ti si pevala očajno, Terza je bio gotivan. Aha! I to je bilo to, izgrmeli ste kao i uvek, sviđala mi se ova košuljica, Tarmi Rići mi zompa, grmilica. To sam ja, Maco! Hvala, hvala. Urbanost je čudo. Ovako ostalo, četvorka jedna. Dobro. Ovo ti poslednje, brate, i ovo si... Poslednja četvorka. Džedović, pomeđi, Džedović. Vidi, lepo pogleda pomeđi. Ma ne mogu, Džedović. Poslednju četvorku ću da dam... Ću da dam Darijanu, brate. Darijan. Hvala, brate. Darijan je, ja i ti smo... Zato što se zove njemu bilo da mislim prošli... Playmo, družimo se. Prošli put sam ti dao tricu, to si mi zamerio. Generalno jeste moj tvoj odnos za četvorku, ali i dalje mislim da previše si, brate, ja i ti nismo prijatelji, opet ti kažem. Ja i ti ako provodimo vreme, ako pričamo, ja nisak im ovdje nisam prijatelj. Ja i ti, ja sam tebi i tad stavio do znanja i sad ti stavljam do znanja da mi ako pričamo dnevno 20-ak minuta do pola sata, mi nismo prijatelji, mi smo samo kolege koje provodimo vreme, igram slučaj ovde zato što moramo da provodimo vreme ovde. Tako da mislim da ti je reakcija malo bila, malo bila onako teatralna i emotivnija. Imao sam i manje budžeta, verovatno da sam imao više budžeta kao sad imao bih tu vidu. To bi bilo to. Što se tiče odnosa tvog i Miljaninog, mislim da je fejk, da ste u fuš odnosu, mislim da si se... Mislim da te izblamirala mnogo na onoj elitovizi s onim skidanjem, to mi je onako jako blamantno i bezvesno. Mislim da to sebi nisi smeo da dopustiš ni u jednom trenutku. Okej, ja razumem šou, ali to je, brate, prevazila si neke granice, gledaju ti ovo, svi tvoji bližnji, mislim, razumeš da te neko skida tu, to je na neki način omalovažavanje. U donji veš. Razumeš, u donjem vešu, mislim da si nekako bio kao tu pet za šou ili ti kao dvorska luda. Da, jasno, ovaj. Razumeš. Mislim da to sebi ne bi smeo da dozvoljavaš i to je to. Hvala. Meni važno, ne, ma ne, ne bi, hvala ti, nisu mi važne pare, nego šta misliš o meni i o ljubavnom odnosu, to mi je bilo važno. Ako provodimo samo 15 minuta, neki put 15 minuta budu jaki, a neki put 15 minuta budu bez veze i to. Slažem se, ali ti si u tom trenutku, ja sam ti tad stavio do znanja, ja žujem ovde sa svima, se družim. Je, a ja i ne. Ti si u tom trenutku bio sa Snežom i onda si malo...
Ljudi, tiše malo. Malo ni sa kim. Da, ni, malo sa mnom i sa Šanom i samo sa Snežom. I onda si bio ograničen dok ja zujim sa svima i sa svima se družim. A ja sam ono na vas ili... I onda razumeš, dakle, malo si i ti tu. I pričali smo već, ti razumeš moj ugao, a ja razumem tvoj. E, to je to. Cool. Hvala ti. E, Milja, samo ti kažem, Milja radi zub. Milja radi zub, pa ako ne stigne, daćeš meni. Okej. Pablo, samo da ti objasnim jednu stvar. Sa mnom je svaki muškarac gospodin, jer ja sam gospođa. A šta je sa nekim drugima? To nekaj neko drugi obični. Ja, Snežo, kako si se opet iskenjala u skurac, brate. Ja sam gospođa, sa mnom je svaki muškarac gospodin. A tri soma... Sada imamo po tri, a sve smo podelili ove. Jebi ga, ljudi, ima još kandidata za po četiri. Sada da vam razim. Uf, Marija, tebe sam zaboravio, jebi ga. Jebi ga. Tri soma za Mariju Malivuk, to je jedan od kandidata koji je bio za četiri. Iskreno žao mi je što nemam četvorku da ti dam. Moje mišljenje o tebi je sve najbolje. Smatram da si srčana žena, jaka, da si u nekim trenucima, možda i previše u nekim tuđim temama, da trebaš malo da štediš više sebe, da trebaš da štediš taj tvoj glas, da trebaš da poslušaš savete dotičnog gospodina neki put. Da se ne daješ toliko za neke nebitne stvari koje tebe u principu ne interesuju, da malo više vodiš svoje ratove, a ne tuđe. Ti si definitivno bila kandidat za veću lovu, igrom slučaja, nažalost, nemam da ti dam, imam neke ljude s kojima više provodim vreme nego s tobom u ovom trenutku. Znaš da te poštujem, postoji međusobno poštovanje i kao kolegu i kao reality učesnika, to je to. Hvala ti, Pablo, meni nisu bitne pare, bitno je šta mi kažeš. Tako da, ovaj, pare imam, pare nisu problem. A to što se nisu kupali, to je tebi. Okej, tri soma ću dati Stefani, zato što je, nije dobro, ima temperaturu, evo. Pa ništa, moja i Stefanina relacija jeste tri soma, ne provodimo vreme zajedno, imali smo tu par nekih vatrica, varnica, kako bi ih nazvao. A, ništa se nije konkretno desilo. I to je to. Mislim da u odnosu sa Munjom ne mogu da vas provalim da li ste trenutno real ili fake, zato što si ti dosta šarao tu kroz taj odnos, dosta se zajebavao. Generalno mi znamo, jasno nam je tvoje učešće u realitiju, došli će ovde da se sprdaš i onda prosto sa tim nekim stavom kojim si ušao ne možeš ni da sad poveruješ u neki odnos da je real, razumeš? Nikad ja ne znam kad ćeš ti da napadneš neku curu. Tako da... Alo, nisi spomenuo sljedeću elitoviziju. Šta je, menja ova 3000 odnos ili? Ne, nije nam promenila odnos, ja i ti smo i dalje sa ome, to si inač, razumeš? Ne, ja sam ti rekao s moje strane... Možda sam ja malo odreagovao onako, jer me je povredilo to u trenutku. Čoveče, s moje strane, apsolutno, 1% se nije promenilo, zato te pitam s tvoje strane. Okay. Nije ni moje se povredilo, ja samo... Nekako, kad mi je to rekla Slađa... Kako voli da baci rovac? Nije Milan Rovac, nego Slađa Rovac. Ne, znaš šta je mene povredilo? Što ako je to istina da si ti njoj... Ako je to istina da si ti njoj namignuo i da je ona učestvovala s tobom u tome da nije rekla kao što nisi sad rekao pičko, razumeš šta hoću ti kažem? To je meni ono. Bila je i Miljana pored kad je ona potvrdila da sam rekao vlasnik. Ne, kod mene, razumeš, ali gledaj, okej, ali razumeš šta je poenta priče? Kod mene nema spuštanja lopte. Ako krenemo već ono, ako si ti njoj stvarno namignuo i ako je ona slagala u toj situaciji za tebe, to je moj poraz, mene izdala kao druga i kao prijatelja trenutno. Ja sam se i vratio s tobom da ti se potvrdi gdje ona opet rekla tebi da nisam rekao pekar. Da, i ja izlazim i ona kaže rekao. A pre toga, da. Meni i onda sam ja bio u fazonu, šta koji moj, sad, bre. Sad sam sprda, viče u pravu sam. A razumeš? I onda sam ja tu rešio sve sinoć i to je to, razumeš? Nisi trebao zbog toga, alajte. Nema, moramo, brate, nema ovde, nema spuštanja lopte. To je po meni, samo sise rade, da se razumem. Ja sam se lagala. Tri soma. Tri soma, Marko Đedović, ti si realno za četiri, nemam više da ti dam.